Kada se u tebi probudi prava ideja i shvatiš da možeš da pokreneš stvari, čuvaj je, ne puštaj je. Ako ti se učini da je teško, ne odustaj, jer bliže si nego što misliš. Znaj da ti fali još jedan korak do cilja. Jedan sekund da dosegneš više. Kada se u tebi probudi prava ideja, seti se da nisi sam. Tu smo da podržimo jedni druge. Da zajedno delimo znanja. Da jedni drugima damo snage. I postignemo prave rezultate. Kada se u tebi probudi prava ideja, dođi, podeli je. Invenies, trening centar. Naša ideja je zdravlje. A tvoja?